Učenici i nastavnici osnovne škole Knez Lazar prihvatili su ekotreš izazov uređenjem kako dvorišnog, tako i prostora oko škole. U cilju razvijanja ekološke svesti, njihov zadatak je bio da razvrstaju prikupljeni materijal na onaj koji se može reciklirati i na onaj koji je za otpad. Odlučili smo da napravimo jednu akciju koja je trajala cele prethodne nedelje i u okviru ove akcije da se priključimo i toj velikoj akciji ekotreša, da napravimo jedan ekološki dan u cilju uređenja sređivanja naše školskog dvorišta koje je veliko, sređujemo mi to stalno, ali evo neka ovo bude jedan lep povod da se to sredi, uredi, ozeleni, da se posadi malo cveća, učenici viših razreda su uključeni u tu, da kažem, akciju spoljnog uređenja, učenici nižih razreda će to raditi u svojim učionicama, malo će ukrašavati, ulepšavati, raditi neke radove za predstojeći uskršnji vašar koji pripremamo za sledeću nedelju, tako da nam je kompletna, evo vidite, oko mene, kompletna škola je u akciji, ako tako mogu da kažem. Ako bi akcija kvalitetno bila urađena, popularnim Knezovcima u susret je izašlo javno preduzeće za komunalnu privredu koje je odvezlo sakupljeni otpad. Knezovi dani u kojima se obeležava dan škole polako ulazi u sam finiš, te pozitivna atmosfera u samoj školi ne manjka, s obzirom na to da je glavna proslava zakazana za sutra. Pa mogu vam reći da protiču vrlo lepo, atmosfera je vrlo uzavrela, svi smo vrlo uzbuđeni zbog tog našeg 25. rođendana, obzirom da smo najmlađa škola na našoj teritoriji. U ponedeljak je bila svečana priredba, utorak smo imali posetu učenici starijih razreda su bili u domu za starija lica, u sredu nam je bio naš proslavljeni odbojkaš Vladimir Grbić ovde, održao je jedan trening sa učenicima starijih razreda. U četvrtak smo imali kreativne radionice. Evo danas je ekološki dan, sutra imamo tu našu veliku svečanu proslavu, tako da svi smo vrlo uzbuđeni, svima nam je stalo da se za našu školu čuje, da ona konačno zauzme jedno mesto, iako smo najmlađi, ali da dobijemo jedno mesto koje zaslužujemo u ovom gradu. Čitava nedelja za nama u Knezovoj školi posvećena je obeležavanju jubileja ove obrazovne ustanove.